150 novih parking mesta će biti veoma važno u ovom delu grada, prvo zbog onih ljudi koji dolaze ovde u Pink, jer Pink je naprosto sportski centar u kome dolaze dnevno ljudi zbog različitih sportskih aktivnosti, ovde je blizu gimnazija koju smo nedavno rekonstruisali, ovde je blizu osnovna škola, Svetozar Miletić, a pored toga tu je komanda ratnog vazduhoplovstva, a boga mi ni bolnica nije daleka, tako da svakom slučaju ima potrebe da se izgradi jedna ovakva garaža i da naprosto ljudi mogu da parkiraju svoje automobile kada dolaze u ovaj deo grada. Ono što možete da vidite ovde, kao što vidite, mi ćemo urediti ovaj plato ispred. I ovaj plato koji sada je potpuno neuređen, bit će sa mnogo više zelenila i na taj način će sam Pinki dobiti jedan ulazni plato kakav treba da ima jedan modern sportski centar. Kada budemo Pinki rekonstruisali, to će tek biti urađeno kako treba. Ono što takođe želim da vam kažem, kad je Zemun u pitanju, pošto se nalazimo u Zemunu, vi znate da je ovde nedavno završena rekonstrukcija gimnazije, koja je zaista sada jedna od sigurno najuređenija u Beogradu. Pored toga radimo trenutno Kej. I taj Kej od Venecije tamo do Lida će biti zaista uređen tako da će biti izgledaće kao Beograd na vodi, odnosno taj Kej, znači Venecija. Radimo ulicu, sredit ćemo fasade tokom naredne godine u tom periodu. Tu u tom delu takođe brzo treba da dobijemo građansku dozvolu za izgradnju još jednog parkinga koji će olakšati život ljudima koji žive tamo i onima koji dolaze u taj deo Zemuna. Znate sami koliko je uloženo u rekonstrukciju Gardoša, znate sami da je urađena pešačka zona u Zemunu, trenutno radimo kanalizaciju u starom delu Zemuna. Branko Pešić će dobiti svoj spomenik u narednih nekoliko meseci upravo u pešačkoj zoni u Zemunu, što je potpuno prirodno, jer on jeste ne samo legendarni gradonačelnik Beograda, već pre svega Zemunac i zaslužuje da ima ovde spomenik. Tako da, kao što možete sami da vidite, dosta toga radimo kada je Zemun u pitanju i ono što je važno i što želim da vam kažem, trenutno radimo na projektovanju pešačko-biciklističkog mosta Lido-Zemun, kako bi obezbedili da jedno za uvek se oslobo, ali to je dosta komplikovano s obzirom da mora da se utvrdi i na ostrvu, a mora da se, to što je mnogo teže nego na obali, i kad budemo postali taj pešačko-biciklistički most, rešit ćemo više problem pontona i to će biti, to je onače odavno želja Zemunaca da imaju mogućnost da prelaze stalno na ostrvu, da to ne zavisi samo od leta i pontonskog mosta.